tako niskim temperaturama pretvara u kristale leda, koje mi vidimo kao kratak trag koji za putničkim avionom ide. Taj trag se gubi posle najviše minut, dva. Nekad po nekim ekstremnim klimatskim uslovima može i po 5-6 minuta da bude na nebu, ali ne više od 10. A tragove koje mi viđamo i tragove zbog kojih smo sada ovde i zbog kojih smo se okupili su tragovi koji nisu iz turbina aviona, već su iz posebnih mlaznica, prskalica, na krilima aviona i na trupovima aviona. Do sada samo vojnih, a u zadnje vreme sve više i komercijalnih i neobeleženih letova. Ti tragovi, odnosno aerosoli, odnosno chemtrailsi, odnosno hemijski tragovi, ostaju po 4-5 sati na nebu. Sa jednog kraja horizonta na drugi. I vidljivi su svakom onom ko u roku od nedelju dana jednom pogleda u nebo. S obzirom da je naše stanje na ovom svetu takvo i da je društvo takvo i da gledamo samo mobilne telefone, monitore, televizore, a manje u nebo, seljaci mogu da vam to potvrde jer oni gledaju u nebo. I ti tragovi se zapravo privlače vlažnost i prave jednu ogromnu izmaglicu koja kreće da prekriva čitavo nebo i da prekriva sunce i onda kreće da pada na nas. Pošto to često prskaju pred kišu, znajući klimatske i metodološke uslove, onda to lepo sve kiša spere i to pada na nas, na vašu decu, na biljke, na životinje, u vodu, u zemlju i truju nas. Šta je sadržano u tim aerosolima? Brojni istraživači, hemijski analitičari širom sveta su radili analize kišnice i snega neposredno nakon tih zaprašivanja iz tih specifičnih letova. Nađeno je gomila teških metala, kao što su aluminijum i njegov oksid, barijum i njegove soli, magnan, gvožđe, litijum i stronciju. Zabrinuti ljudi širom sveta su zbog tih informacija krenuli da rade analize svojih vlakna kose, noktiju i krvi na ove metale i sve analize su potvrdile i do 7 puta veću dozu od dozvoljene od strane Ujedinjenih nacija i njihovih ogranaka. Nisu samo teški metali koji su sadržani u ovim aerosolima, oni se prskaju kako zvanično geoinženjeristi navode zbog sprečavanja globalnog zagrevanja. Navodno će ti teški otrovni metali da refraktuju sunčevu svetlost i odboje nazad u atmosferu. A brojna naučna istraživanja su zaključila i pokazala jednu vrlo bitnu činjenicu, da je tako nešto moguće, ali samo u slučaju da se čitavo nebo na svaki milimetar kubni prekrije tim aerosolima. Celo nebo. Da bukvalno to bude jedan neprekidni pokrivač preko čitavog neba. Samo u tom slučaju će sunčevi zraci da budu refraktovani potpuno. U suprotnom, kao što jeste sad slučaj, gde nemamo kompletan prekrivač, jer je to ko zna koliko milijardi triliona dolara troška, mi imamo suprotan efekat. Naučno je dokazano da takvo prskanje, takvo raspoređivanje tih aerosola proizvodi globalno zagrevanje, protiv kog se oni bore. I šta je njima opravdanje? Dalje, verovali ili ne, u tim aerosolima su sadržane bakterije i virusi i mikroplazme i razni nano i biofibrili i razni enzimi koji se koriste u modifikaciji ljudskog DNK koda. Nađeni su takođe razni neurotoksini i otrovi, pa čak i hebricidi, pesticidi, insekticidi kao što je dibrometan. Kakve to veze s globalnim zagrevanjem ima? Na koji način će to doprineti naše borbe protiv globalnog zagrevanja? Tako da, pored svega toga, oni priznaju svoj projekat, priznaju šta rade, ali što se tiče zvaničnih medija, naravno svi o tome ćute, a s obzirom da se 90% stanovništva ove planete osvrne na njih, ljudi za ovo nisu ni čuli. Ja ih ne krivim, nije njihova krivica, mi smo se ovde skupili koji za ovo znamo, da preuzmemo odgovornost na sebe samim tim što imamo informacije, što imamo svesnost o tome i da svoje bližnje i svoju porodicu i svoje društvo i sve koje poznajemo informišemo što pre ovome, jer je sada vreme. Nije kasno, sada je trenutak da se dignemo. Međutim, vrlo uskoro će biti kasno, jer kada se zemljište dovoljno zakiseli,
za par godina, pretpostavljam, onda će biti kasno. Jer bunili se mi, ne bunili se, znali, ne znali, protivili se, ne. Mi ćemo raskopati zemlju na selu, u prirodi, stavit ćemo seme, zalit ćemo ga i ono neće da raste. I šta ćemo morati? Morat ćemo da jedemo genetski modifikovanu hranu od globalističkih zločinaca kao što su Monsanto, DuPont i ostali, koji će ponuditi jedino rešenje za svetsku gladu, jer će nastati ogromna glada. Koje je to rešenje? Naše seme, genetski modifikovano, ispitano, zdravo, sve u redu. Na aluminijum otporno, pošto ništa vama neće da uspeva od aluminijuma, naš otporno aluminijum, izvolite, $50 seme. Tako da, vrlo uskoro ćemo svi biti zvanično robovi sistema. Sad smo prećutni. Pošto nismo svesni toga, ne možemo da se zvaničimo kao robovi. Ali oni nas smatruju za robove. I smatruju nas za eksperimentalne insekte i pacove. A mi smo ljudi, Bogom dani, sa slobodom. Mi imamo slobodu izbora, nemojte to nikada zaboravite. Imamo slobodnu volju. I mi smo, evo ovde koliko nas ima, upotrebili našu slobodnu volju da kažemo ne. Nećemo da nas prskate kao eksperimentalne pacove insekte. Nećemo da udišemo teške metale, bakterije i viruse. Nećemo da se razboljevamo od Alzheimerove bolesti. Nećemo Morgellonsovu bolest. Nećemo astmu. Nećemo alergije. Nećemo respiratorne i mokraćne probleme. Nećemo probleme sa srcem i krvnim pritiskom. Nećemo da nam se zaglupljuje mozak. Nećemo da nam se smanjuje koeficijent inteligencije. Mi smo ovde narodu došli da kažemo ne. I ako mi to ne uradimo, nema ko. A evo, ceo svet se skupio danas na ovaj isti datum.